Neće od sad. Pa i publika neće. Hoće publika, neće. Hoćete da napunite riđicu pa nek idu u pičku materinu, a? Oni po nas izbacili da su oko situacije. Bi, jel? Ko, riđica? Riđica ispada. Znači, dobro, evo. A dali biste im za kukuruzovinu i kokoši? Dobro. Nema ništa. Nema? Ma, kako igraju kuđi, nema ništa. Tamo viš udri i onda... Tako, Srbija, živeo Šešelj. Sloboda Šešelju. Tako. Oj, jele. Koliko baterija drži mač? 3 sata. 3? Da. Nije nešto slično. 3 čak, 3. 3 čak, 3,5. To je bez zumiranja. A? Sad to u kupusu nema davanja riđe. Kako davanje? Nećete im dati. Onda će ići teren u 3 kurca. O, Nikela, kako je? Znači da im sad možemo objaviti da neće ovdje do bodove dobiti. Slobodno reći da neće dobiti. A što se vas tiče, oni ispadaju. 100%. Oni su već ispali što se nas tiče. Ali možda se predomislite. I onda ni Baljak tvrdi kako su oni lavovi, Kako su oni glavovi, a mi pizdurne. Pa sad ćeš ti biti nismo veli pizdurne. lavovi, nismo mi pički. Nećete se predomisliti. Tako je. To će pisati novu ubočku. Možda zbog 2-3 čovjeka tamo trebalo pustiti, ali ima njih što ne treba biti. A kako je rizik ovdje, neko je jeba neki ispadne? Evo stav navijača o predstojećem derbiju sa Riđicom. Mislim, to je za Riđicu derbi, za Stanišić je to luk i voda. Tako? To se ne smije nikad poklanjati. Tako. To se mora igrati. Ko vi Čonopi? Ti iš Skjajićev? Nisam, ja sam iz Novog Sada. Novog Sada? Ko mi iz Beograda? A vi veternik. Dobro. Nije to za sportin?